Će biti ovaj video, preporučujemo ovo posle. Nije bitno, je to sve. Mirano pirotehnika. Ne možeš da pitaš? Samo se završi taj minut i odmah ćemo te pustiti. Samo sačekaj sam. Šta, ajde. Malo na minut. Nemoj da stavio ruke ovdje, molim. Ja lepo, kako? Upravo sam cijel video, bre. Da znam da ima smisla da ostavim na Kako, mikro da imam vas sam pušta. Lapsović, što su bukvakno. Da obuče jaknu sine zimamo. Neću Lapsović. Kuda ti... Nemoj slučajno to da zapali. Ne, što ste ovo snimamo. Bako žena. Mislim ako neko zad... Ja sam nek snimak mak stari. Kako je dobar, kako je dobar. A sad, vidi. I ne stao, ja ga izbrisao.